kažem da je to nezavisno telo koje se bavi akreditacijom i to je zasluga ovog ministarstva da smo mi, kad je bila na povika, niste članovi ENKVA, ne možete da budete tako brzo. Već smo postali prošle članovi Istočne evropske asocijacije tih agencija za akreditaciju. Ranije to je bilo divljina teška. Međutim, mi sada smo uradili reformu u visokom strukovnom. Upravo zato da bi sad videli šta to treba primeniti. Ranije svako školo šta je hteo. Tako da mi mislimo da lično ovoj vašoj visokoj školi u okviru akademije, akademija je samo signal kao Niški univerzitet da ima nekog rektora, da ne postoji divljanje u rukovođenju. A sloboda formiranja novih programa treba da bude. Podržavamo sve što ima smisla, a vi znate su naši zakoni vrlo fleksibilni, da imamo modele ustanova. Sasvim je izvesno da bude, ne znam, škola s domom učenika, evo u Babušnici imate tehničko, gimnazija osnovna i to je nešto što je racionalno. Tako da, apsolutno podržam ličnim autoritetom, koji nadam se da imam, ovaj ko tela koji se bavi akreditacijom, mogu da zamolim kada je društveni interes da se nešto ubrza. Tako smo radili kad je bila germanistika na Niškom univerzitetu, poljoprivredni fakultet u Nišu i za toliko imam valjda autoritete kredita da zamolim.